Sve nas duša goli, da. I opširnije o svemu čućete kod Ognjena u emisiji u prvom redu. E, ono što želim da bude kraj naše emisije je žena dete. Zašto? Zato što je na jedan duhovit način napravila jedno svedočanstvo žene koja je prihvatila sebe sa svim svojim nesavršenostima, ali dovoljno odrasla da zavoli to dete u sebi. E, ona je gospodarica svog života, žena generator koja se smeje na svoj račun, nosi se sa svakodnevnim izazovima, uživa u svojim mnogobrojnim ulogama, ne verujući u dosadnu svakodnevicu. Ona je i žena i dete, pena i stena. E, ta žena koja je napisala i otpevala ovu pesmu je moja gošća. Kad bi rekla Ana, vi biste svi rekli ko je Ana, ali Ana je u stvari Zoe Kida. Dobro jutro i dobrodošla i mnogo ti hvala što si došla. Hvala te. Kako to dobro zvuči, mislim, a ne zvuči feministički, znaš? Da, nije. Nego zvuči ono kao, e, to je nešto što svako od nas želi, a nema mogućnosti ili hrabrosti. Što misliš? Pa zato što da bi bio dete, onda nekako moraš da se pustiš, a mi se svi nešto držimo, da. Pa upravo ja mislim da je to ključ, da shvatiš koliko je život jednostavan, koliko je život lep i da negde ga ne shvataš potpuno ozbiljno. Pa to, život je igra, mi smo svi homo ludensi. Pa jeste, da, i igramo se mi svi, samo što neko od nas... Znaš, zna da se igra, neko ne zna i ne. Samo treba napraviti taj balans. Ja nisam neko koji je neodgovoran i koji je previše neozbiljen. Ja imam i jednu i drugu stranu. Ja sam i žena i pena, i žena stena, ali smatram da kad dođemo u neke godine, onda već imamo zrelosti da možemo da kažemo sebi, ok, aj se sad malo igraj. Da. Prosto život je previše kratak i može da bude jako dosadan. Ja mislim da je suština da shvatimo da mi u sebi držimo tu rediteljsku palicu. Mi smo ti koji stvaramo naše okolnosti života i to nije floskula, to je zaista tako. Nije nikakva floskula, jeste, ali to ne shvatiš sa 20, ne shvatiš sa 30 možda kad krenu da se približavaju te 40-te, kažeš, wow, ovaj život je baš kratak, vidi gde sam sada, a toliko sam ozbiljno shvatio ili shvatila život, a možda i nije trebalo. I kad kažemo to dete u tebi, uopšte ne mora to nužno da znači da neko treba da pomisli i da se pređe u tome da si neozbiljna ili... Infantilna. Tako je, da. Ali treba da shvati da... Treba da shvati da si svoja. I to je ono što kod žena jeste problem. Kada bi muškarac to uradio danas, oni bi rekli, pa da, vidi ga, kakav dasa, kako je naučio kroz život. A kod žene će da kažu, aha, ona je možda nesigurna, možda je labilna, možda se nije pronašla, možda je nedovoljno ozbiljna. Je li imaš taj utisak ili je to potpuno pogrešan utisak koji ja imam, da ženama je mnogo manje dozvoljeno da se igraju životom? Da, apsolutno. Apsolutno. Nas, ja sam došla do te teorije da kada smo deca, svi nas maze, čuvaju, vole i podržavaju. Kako malo porastemo, to nestaje. I onda si ostavljen negde sam sebi i sve zavisi od tvog načina kako ćeš ti da se izboriš i tvog samopouzdanja. Mislim da je tu potrebno ženama da im se govori koliko su jake, zato što smo mi istovremeno kao latice, to je isto jedan od mojih omiljenih, mi smo stene i latice. Mi smo jako krhka bića, a istovremeno smo neverovatno jake. I to je ono što treba da shvatimo na vreme, zato što smo mi takve od malena. Ne postanemo mi jake sa 40. Mi smo jake i sa 20. Samo treba da nam se... Treba malo da nam se ta, boostuje taj... I ko to boostuje? To boostuje porodica. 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 Ja sam shvatila da je jedina uloga koja sad treba svojim ćerkama da ispunim, a to je da im podignem samopouzdanje, da im govorim koliko su sposobni, koliko mogu. To je strašno važno, zato što ja nisam imala... Na neki način bila sam nesigurna. Ja sam se izborila sa tim zato što sam
žena stera. Sama sebe. Pa dobro, da, ti si sama sebe, da, očigledno. Jeste, ali je to strašno važno zato što je suština da imamo žene koje se dobro osjećaju u svojoj koži. To je ključ. I onda nećemo biti sve fabrikovane. Meni se ne sviđa, ja strašno insistiram na toj jedinstvenosti, jer mislim da smo mi sve kao otisak prsta, mi smo sve jedinstvene. Ja sam zbog toga želela baš u ovoj pesmi da na ovaj način pokažem da mene nije sramota da kažem da sam ja celulita inkubator i da sam ja, da imam apetit kao aligator, zato što sam to ja i to je sve u redu i mi treba da budemo takve. Treba pa da... dobro, s jedne strane neko će reći takva je skoro svaka od nas, čak i one kojima zavidimo, a s druge strane će ti neko reći pa da, ali ti to, društvo ti ne pušta to, to ti ne puštaju druge žene da imaš, možda čak yes. Ne ni muškarci. Tako je, to je potpuno istina zato što su žene mnogo veći kritičari yes. Žena od muškaraca. Tako je, celulit ti neće videti muškarac, nego najbolja drugarica. Da, da, da. U najboljoj nameri, tako je, da. Ali... dakle, kada se uopšte priča o tvojoj muzici, onda će neko reći, ma dobro, lako je njoj, ona je sebe pronašla, ona je ekscentrična, da, u najpozitivnijem smislu. Da. Ona je svoja, ona se ne drži tih modnih pravila koje su ovo sezonska, oblači se kako želi, šminka se kako želi, ima frizuru kako želi, pa u krajnjoj liniji ima i muziku kako želi. I... koliko je to s druge strane da si podlegla svim trendovima, kad kažem trendovima, nego mislim na ono opšte stanje, danas ovo što pričaš, sve su žene manje više iste, a u stvari su individue. Da. Jel bi ti bilo jednostavnije i lakše? Jel ovu tvoju pesmu treba da razumem? Ovo je pesma sa ozbiljnom porukom, nije ovo pesma kao pustimo pa idemo u da. Diskoteku i zabavljamo se. Da, mislim da bi mi svakako bilo lakše da sam bila jedna od... pevačica koje su pevale neke slatke balade. A što nisi? Zato što to nisam ja. Ne voliš to? Ne, ne, to nisam ja. Ja ne bi bila, ne bi se snašla u tom. Ja bi delovala čudno i neubedljivo. I jednostavno mislim da je moja misija da to što imam iznutra, imam osjećaj da imam jednu ono, dugu, ja sam jednorog, imam potrebu da sve to izađe, da te boje i da ta moja, da te melodije i da ti tekstovi izađu, imam potrebu da stvaram. Ja ne mogu da se zadovoljim nekim... Mislim da je suština u stvaralaštvu, mislim da je suština u kreativnosti. A ne u... A nije krajnji cilj veliki koncert i... Pa, ja mislim da to samo po sebi dođe. Mislim, samo treba malo napraviti inverziju. Sve dođe na svoje. Ja sam toliko puta to iskusila u životu. Jednostavno, i pravi čovek dođe, i prijateljstva dođu i jednostavno samo treba verovati i pustiti se. Treba se malo pustiti. Da. I baš smo, mislim, i znam, gledala sam te i kod Boške Aleksandre i kad je Konstrakta pobedila na ovogodišnjoj pesmi za Euroviziju i čini mi se da i oni koji kao ne razumeju, jel, taj vaš stil, svako ima drugačiji stil, ali to ipak mora da se na neki način malo razume. Neko ću reći, ne mora da se razume, muzika je takva da svako ko je osjeća treba i da je konzumira. Ali da li su to momenti o kojima ti pričaš? Dođe moment kad se jednostavno nešto desi, kao sa njom što se desilo. Dakle, ona sada ima popularnost komercijalnog pevača, što je, verujem, vama, da, kad ste radile, bilo nebitno i s jedne strane... Mi nismo prvo verovali da ikada možemo da dođemo do te vrste popularnosti, jer smo smatrale da Srbija nema sluh za to. Prosto to nas je tako, nas je iskustvo naučilo. A onda ovo što se desilo sa njom i meni bilo fascinantno, zato što Konstrakta sigurno nije razmišljala o tome da postane mega zvezda. Ali je fenomenalno zato što je na kraju sav taj trud koji je bio enorman, mislim, tokom godina i toliko smo mi davale sebe i toliko smo bile
vredne, zato što taj način rada je potpuno, ti si oslonjen samo na sebe, znači mi smo unutar benda radili sve i svašta, nismo imali menadžera, nismo imali, ne znam, neke ljude operativne koji će da nam, tako da je to stvarno divno zato što je sve došlo na svoje, ja sam ubeđena da je to recept. Pa ja sam sigurna tako da u životu sve dođe na svoje. Kada je sve postavljeno na dobrim osnovama i kada je osnovljeno na zdravim osnovama, to je suština. Znači ti srećna? Apsolutno sam srećna. Srećna sam zato što sam pronašla svoj izvor sreće u sebi. U sebi? Da. Kako to sad u sebi? Sad si me, te dok da završim, kažem, u porodici, u muzici. Da li, to sve polazi odavde. Sve polazi odavde, zato što izvor sreće čovjek mora da nađe u sebi. Ne u kontekstu samoljubivosti ili narcisoidnosti. Nego to šta tebe čini srećom. Tako je, ti moraš u svakom segmentu dana da se osjećaš dobro u svojoj koži i onda tu ljubav širiš. Sad sam otišla predaleko, ne želim da budem kao neki guru, neki coach, nisam, ali zaista mislim da je u tome suština da se ti osjećaš u dobroj koži, u svojoj koži dobro. I je li to energija koju želiš i da šalješ kroz muziku? Tako je. Da. Pa jeste, zato što ja znam da je kad god te vidim, kad te vidim na ekranu, ja te ovako gledam. I ti imaš to nešto što izazivaš, mislim, prosto zračiš. Tako da sam mnogo ti hvala. Da, što si došla. I ta žena, dete, mislim, mi je stalno vrtimo na jedan dan. Nama se sviđa. Da, to žena, dete, to mi je baš nekako, zvuči mi onako kao svoje. Srećno. Hvala ti puno.